Molim vas, braćo, radi ljubavi Gospoda našeg Isusa Hrista, koji sebe dade za grehe naše, neka zatrperi u nama briga za duše naše. Tugujmo nad sujetom prolaznog života, podvizavajmo se za budući život u slavu Božju i Sina njegovog. Ne budimo leni i blitavi, provodeći današnji dan u čamotinji, a početak dobroga dela odlažući za sutra, da nas ne bi nekada istraživač duša naših našao bez dobrih dela, izbacio nas iz dvorca radosti i mi gorko i bezuspešno zakukali zbog rđavo provedenog vremena života, ridajući onda kada neće biti nikakve koristi od kajanja. Sad je vreme najbolje, sad je dan spasenja. Ovaj život je život pokajanja, a onaj nagrade, ovaj delanja, onaj isplate, ovaj trpljenja, onaj utehe. Sada je Bog pomoćnik onima koji se obraćaju s puta zla, a onda će biti strašan istraživač ljudskih stvari, reči i pomisli, pred kojim se ne može sakriti. Sada uživamo u njegovoj dugotrpeljivosti, a onda ćemo poznati njegovo pravosuđe kada vaskrsnemo. Jedni će otići u muku večnu, drugi u život večni, i svaki će od nas primiti po delima svojim. Za koliko vreme odlažemo da se ne povinujemo Hristu, koji nas priziva u svoje nebesko carstvo? Zar se nećemo otrezniti? Zar se nećemo od sujetnog života okrenuti evanđelskom savršenstvu? Kako će oči naše podneti strašni i užasni dan Gospodnji, u koji će oni, koji su s desne strane Boga i koji su mi se približili dobrim delima, dobiti carstvo nebesko? A one koji su s leve strane, odbačeni zbog nemanja dobrih dela, progutat će pakao ognjeni i tama večna i škrgut zuba? Mi kažemo za sebe da smo želatelji carstva.